Dobar dan i dobrodošli, moje ime je Ivan, a u ovom snimku ću vam pričati o gladovanju. Zašto je loše, zašto nećete smršati pomoću gladovanja i sasvim naprotiv zašto će vam se salo i vratiti. Sve češće i češće čujem da osobe dođu i kaže probao sam da smršam, redukovao sam ishranu, sve i svašta sam izveo, ne znam ni ja šta, i onda ništa. I onda ne znaju zašto mršave. Caka je se u tome što uglavnom, u nekih 95% slučajeva s kojima sam se ja sretao, nije problem količina hrane, nego sam kvalitet te hrane. Hrana je uvek prepuna šećera, hrana je uvek puna raznih hranljivih materija koje nam ne trebaju u toj količini. Da li zasićene masti, da li šećera, da li boje, tako dalje, a nikada nema dovoljno onog pravog. Šta je fora? Ja sam još pre 2010. probao da smršam tako što sam izbacio večeru. Bio sam gladan, nisam mogao zaspati kako sam gladan, čak ono boli te stomak koliko si gladan. I to nije uopšte ni malo prijatno i svako ko je probao zna sam kako ne valja. Druga stvar jeste u tome što nisam uspeo da smršam, to je najgora stvar u celoj priči, što sam ja ostao na istoj kilaži i samo sam postao čak i malo veći, što bar sam ja tako primetio. Stvar jeste u tome što šta? Mi kada uđemo u fazu gladovanja, znači kad naše telo nema dovoljno hranjivih materija, nama hormoni poblesave. Tada telo počne da jede mišić, zato što hormoni čuvaju salo. Kada uđemo u fazu gladovanja, telo je logično, znači uzmeš i praviš rezerve. To je nešto kao, na primjer, evo, lupam, imate posao, zarađujete svaki mes toliko i redovno trošite. Ne do Boga, sad neko ostane bez posla, ta ista osoba će automatski krenuti da pravi rezerve, odnosno šteka pare, zato što više zna da ih neće imati. Isto tako i naše telo radi. Ok, sad hrane više nemam, ne znam kada ću ponovo dobiti, sad pravim rezerve. Tako da, samim tim gladovanjem nećete smršati. Šta se još gore dešava? Telo mora nešto da radi. Moja logika je ranije bila, moja logika je bila da kada ja ne jedem, moje telo mora da troši nešto. To su logično bile rezerve i to je to, ali nisam znao sve činjenice. Tako je u tome što telo pojede mišić. I šta se onda dogodi? Nama se metabolizam bazalni uspori. I sad, pošto se dogodilo da nam je bazalni metabolizam opao, odnosno potrošnja nam se smanjila, mi naprosto ne trošimo isto kao i ranije i samim time, kada počnemo da jedemo kao ranije, onda će da dođe do povećanja sala. I odmah vam objašnjam usputu i jojo efekat. Tako da, sledeći put kad razmislite o gladovanju, nemojte ni slučajno, uzmite, potražite neki drugi način. Moj savjet je da uvek gledate prvo ishranu. Ukoliko imate neka pitanja, pošaljite mi poruku i naravno, ako imate ideju, evo, sledeća tema za sledeći video do kraja nedelje koje bi mogli da izbacimo, samo mi pišite poruku, još bolje ostavite komentar i pričat ćemo dalje. Nadam se da vam je pomoglo. Bela, ajde beži, snimam. Dobar dan i dobrodošli, moje Ive. Hvala i tebi.